21 i 46. Evo nas u parku u ulici Vojvode Stepe. Boban Tolić nam je rekao da je ovde palo jedno drvo enog. Sad će i radnici komunalca dođu da prikupe, da tako kažem, ovo drvo. I dosta granja ima. Kiša je oterala ljude, tako da je bar u cijeloj toj priči dobro da nešto se gore nije dogodilo. Evo ka, kao da ga je neko isekao. Trulo je. Evo, trulo je. Puklo na dva dela. To je valjda breza, kako se zove. Evo, tu su bile tri. Jedna posečena, a ovo je polomljena. A tu je... Ne, drvo, ja sam mislio bander. Evo, to je to. Kažu da je kod Bržurata palo neko drvo na pružni prelaz. Ali da je najviše oboreno na drvoredu prema Barije Čifliku. Upravo je Boban Tolić. Kad se poseče neko drvo, a ljudi koji se razumeju procene da bi moglo evo i ovo da se desi, narod odmah čeka da se žali, da digne glas. A u stvari kad se poseče, spreči se bilo kakav incident drugi. Ali dobro. Kako beše ono, svetu se ne može ugoditi. Evo, dakle se odlomilo. Strašno, a? Nije bilo strašno. Jel pucalo, pa vi ste čuli? Da, da, mi smo bili preko puta, mi smo gledali tačno. Kako... Stvarno? Ali jak vetar. Ma jak. Ma ludnica bilo, ali super su. Ali je staro drvo. Sve je srećaš, a? Pa evo, pogledaj kako je unutra. Pa jeste, pa to je... Kad se seče drveće, a to ljudi koji znaju, kažu da treba, onda se narod buni, negoduje. Pa da, bravo. Ne orezu ih kako treba, ove ptice non stop lome tu uzim iz... Ma dobro, ptica za ptice, ali kad se seče trveće koje je ostarjeno, pogledaj ovo unutra. Znači, pucalo jako. Sad će ovaj da dođe da skupe. Pogledaj kako. Sve je trulo unutra. Bravo, momci. Jel odjeknulo, a? A, ne, nije, nije. Jel se čulo da puca? Ja sam dole, tako da uopšte nisam čuo. Koliko je vetar jako? Koliko je vetar, da, uopšte samo je palo. Samo je palo. Mi smo uživo videli, dakle. Ma da, ali viš da je trulo unutra. To nema života unutra. Pa kako je puklo, brate. Jako, a? Ne, ne, mislim... Pa drvo? Ali jak vetar duva. A to su... To je gnezdo neko. Da, da. Ali, znaš, ono, puklo na dvoje, evo ga. Jedno, evo ga drugo.